Ovaj projekat inače verovatno najnapadaniji projekat u Srbiji. Ne postoji autoput koji je više napadan i autoput o kome se ili brzo saobraćajnice ili pola autoput, kako već ga zovete, koji o kome se više širile laži kao što je autoput koji imamo koji vodi od Niša do Merdara. Ovi 77 km znači život za građane koji žive na ovoj trasi i to da li je on važan ili da li je potreban treba da pitaju oni koji pričaju, koji sede inače u Beogradu i ne razmišljaju o tome koliko su putevi važni, treba da pitaju građane Merdara ili Kuršumlija ili Plotnika ili da pitaju bilo koga od njih da li je ovaj put važan ili nije važan. Svaki deo Srbije treba da bude saobraćajno povezan, ovaj deo Srbije posebno i to je naša najbliža veza sa Kosovom i Metohijom i za nas je veoma važno da ovaj kraj ovde dobije brzu saobraćajnicu, to je da dobije prvo poluprofil, a kasnije u drugoj fazi i pun profil autoputa, jer svaki autoput znači nova radna mesta, znači i nove investicije i znači da ljudi koji žive tu gde danas žive mogu da ostane da žive od svog rada. I zato je izgradnja ovog autoputa važna. Zahvalni smo naravno našim partnerima iz Evropske unije koji nam pomažu i daju nam grantove za izgradnju ovakvih autoputeva. Naravno veći deo finansiranja je iz našeg budžeta, da li direktno, da li preko Evropske investicione banke. Nastavićemo da radimo sa njima i naravno da ugovaramo deo po delnicu po delnicu kako bi ova saobraćajnica bila završena. U prvoj fazi ona je u poluprofilu, u kasnije fazi će biti u punom profilu i mi ćemo u jednom trenutku imati ovde autoput koji će voditi do Merdara i koji će suštinski omogućiti da se ovaj deo Srbije razvije. Koliko je to važno, dovoljno da vam kažem da juče kada smo bili sa predsednikom u Kuršumlijskoj banji, jedan od prvih zahteva ljudi, odnosno ljudi koji investiraju tamo i koji rade u toj banji, je bilo da se napravi veza između Kuršumlijske banje i autoputa Mira. Je to potpuno normalno. Lakše će dolaziti turisti, lakše će ljudi dolaziti i zato je izgradnja ovog puta važna. Ono što na kraju želim da kažem, to je da se zahvalim svima koji učestvuju u kompaniji Štraba, koja zaista radi na mnogo projekata kod nas i koja je dobra kompanija i koja će to pokazati na ovoj prvoj delnici koji će završiti u roku, koridorima koji radi taj posao zaista kako treba, svim predstavnicima opština, predstavnicima lokalnih samouprava na deonici puta koji daju svoj doprinos kako bismo rešili sve tekuće probleme kao što je eksproprijacije, kao sve drugo što se dešava uvek kada se grade ovakvi projekti. A koliko će ovaj put biti važan za život ljudi, to ćete videti kada bude otvoren i to će najbolje govoriti ljudi koji žive ovde. To je poseban tender i mi se sad pripremamo da ga raspišemo. Što se tiče same pruge Niš-Dimitrovgrad, tu je zaista bio problem jer skoro 5 godina je prošlo kad smo dobili sredstva i ta sredstva nisu potrošena. Ja zaista mislim da tu je bilo i objektivnih i subjektivnih problema. Mislim da smo da je moglo mnogo bolje da se reaguje i da smo mi tu prugu mogli ili već da imamo završeno ili da bude u nekoj završnoj fazi. U svakom slučaju dobili smo, kao što sami znate, 110 miliona evra grant Evropske unije, 134 miliona evra su Evropska investiciona banka i IBRD. Ostatak se plaća iz našeg budžeta. Mi smo dobili izvođača, ja sam svakodnevno u kontaktu sa izvođačem, međutim da rešavamo tekuće probleme kako bi pokušali da do maja, juna ove godine oni počnu konačno sa radovima na pruzi Niš-Dimitrovgrad. Ta pruga je za nama posebno važna zato što je ta pruga jedina veza koju ima, recimo Bugarska ima sa železnička veza sa ovim delom Evrope i zato je važno da se ta pruga rekonstruiše između oslog i liste šta se dogodilo nedavno na toj pruzi. Kad je pitanje Niš-Brestovac, kad pričamo sad o prugama koje se dešavaju oko samog Niša, Niš-Brestovac tu je urađeno nekto oko 20% posla. Mi ćemo narednih mesec dana uraditi izmenu nekog projektnog zadatka koji je bio problem jer sa projektantom, ali u svakom slučaju ja očekujem da ćemo već tako kada bude to završeno, kada budu dobili do odobrenja za izvođenje radova, nama treba 7 do 8 meseci da se završi gornji stroj i treba nam posle za još sam most nam treba prilike još toliko, tako da Niš-Brestovac ide svojim tokom. Tokom ovog meseca potpisat ćemo ugovor o izgradnju brze pruge Beograd-Niš. Ta brza pruga će omogućiti da građanke i građani Niša mogu, recimo, do kraja ove decenije da idu putuju do brzim prugom do Budimpešte, što će potpuno promeniti život ovih ljudi u ovom delu Srbije, kao što će promeniti život Beograđana kada 2025. godine mogu da putuju za 2 sata i 45 minuta do Budimpešte. Mi nastavljamo pregovore sa Evropskom unijom da se pruga od Niša produži do Preševa i na taj način da imamo brzu prugu i do Preševa, a to će se jednog dana produžavati prema Severnoj Makedoniji i Grčkoj, što samo govori o tome koliko su važna ulaganja. Pomenuli ste sami obilaznicu oko Niša.
Jeste, to ništa ima najvažnije i generalno tu nas takođe čeka raspisivanje tendera. Ja nisam zadovoljan, moram da vam kažem, tempom kojim se troše pare u železnici. Mislim da sve to može brže, mislim da su neki put sporiji nego što treba. Ako obezbedimo pare, onda nam treba da se brže realizuju i verujem da će se ta praksa sada promenuti i da nećemo čekati kao smo čekali slučaj Niš-Dimitrovgrad 5 godina, evo bit će 5 godina, malte nekada bude počelo se radi od trenutka kada smo potpisali, što nema razloga za to, jer ako nam neko, ako smo obezbedili pare, ako plaćamo iz budžeta, ako... Ne samo eksproprijacije i loši projekti koji nisu urađeni na vreme, to imate često po različitim, ali nikakav izgovor vam nije da kažete neko drugi izabrao projektanta, zato što ako ste vi korisnik, treba da se bavite time kakvi su projekti. Ali u svakom slučaju, takođe eksproprijacija zna da bude često problem, ali u svakom slučaju sada smo poformirali jednu posebnu grupu koja se bavi samo železničkim projektima koje radimo zajedno sa Evropskom unijom i rešavat ćemo u hodu sve probleme jer očigledno taj pristup moramo da imamo kako bismo brže radili. U svakom slučaju, kad je u pitanju železnica, mislim da Niš ima ubedljivo najviše investicija u čitavoj Srbiji, ali to je zaslužen. Niš je veliki železnički čvor i to je veoma važno za grad.